Nova ograničenja očekuju sve buduće vozače do 25 godina. O čemu je reč, o kakvim ograničenjima, Vukašine? Sara, pa dobro jutro još jednom tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Ministar saobraćaja Goran Vesić najavio je nove izmene zakona za vozače do 25 godina, a to se odnosi na snagu vozila koju mogu da upravljaju. Sve to zbog toga što beležimo sve veći broj saobraćajnih nezgoda u kome život gube mlade osobe upravo do 25. godine. Poređenja radi, za 7 meseci ove godine stradalo je 63 mladih, što je 18 osoba više u odnosu na isti period 2023. godine. Da li će ove izmene zakona i na koji način pomoći u smanjenju ovih crnih brojki, to će nam ovoga jutra reći pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Slobodan Karličić. Dobro jutro i hvala vam na izdvojenom vremenu. Pa eto, kako se vama čini ovo što je najavio gospodin Vesić? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pre svega, kao što ste rekli, u Republici Srbiji veliki broj vozača koji strada u saobraćajnim nezgodama su mladi vozači. Upravo iz tog razloga nadležni u Republici Srbiji preduzimaju korake kako to sprečiti da ne bi dolazili do sve većeg, povećanja ovih brojki. Iz tog razloga ministar i svi nadležni su upravo uformili radnu grupu koja će formirati jedan novi zakon, a upravo će najveća tema biti mladi vozači. To što je najavio gospodin ministar će verovatno biti jedna od dobrih mera koja će uticati da, pored toga i mnoge druge mere, da mladi vozači što manje stradaju u saobraćaju u Republici Srbiji. Mi danas imamo određene ograničenja za mlade vozače, pre svega probna vozačka dozvola, i kroz probnu vozačku dozvolu imamo ograničenje da mladi vozači ne mogu upravljati vozilom jačim od 80 kW, ali upravo ta mera izgleda mora da se proširuje i nadležni zahtevaju da se ta mera, jedna od tih mera, bude i do ograničenja da mladi vozači do 25 godina takođe da se proširi na njih. To će biti predmet rasprave radnih grupa za zakon o bezbednosti saobraćaja i nadamo se da pored ove mere da će nadležni doneti još niz drugih mera koje će uporedo sa ovom merom i drugima doprineti da na neki način smanjamo stradanja mladih vozača u Republici Srbiji. Nadamo se da će to meru roditi plodom, ali i da će se roditelji osvestiti kada je ovaj problem u pitanju. Hvala vam najlepše na izmenom vremenu za novo jutro. Eto, čuli smo za sada je sve ovo negde priča, pratit ćemo razvoj ove situacije i kada nekako zakon dođe na sto i u Skupštinu na razmatranje, svakako još pričati o ovoj temi. Toliko od mene za ovo uključenje.